Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u Odgovore, u kojima večeras razgovaramo sa profesorom doktorom Draganom Domazetom iz Demokratske stranke. Dobroveče i dobrodošli. I Sašom Ilićem iz Demokratske stranke Srbije. Dobroveče. Dobroveče. Gospodine Domazet, dugo se najavljivala vlada u senci. Demokratska stranka je odavno izašla sa tom idejom. Ona je napokon formirana i ono što smo mogli da vidimo i što onako na prvi pogled možemo da kažemo da nema puno kadrova sa juga. Evo recite kako je teklo to formiranje i kako su vaši prvi utisci? Pa to je bilo u ingerenciji jedne komisije od 4 člana na čelu sa predsjednikom stranke koja je razgovarala sa potencijalnim kandidatima, formirala svoj predlog i došlo se do ovog predloga na kraju koje je objavljen. Ti ljudi su svi kredibilni, stručni, kompetentni za resore za koje su birani i nažalost, kao i obično, jug Srbije je slabo zastupljen, ja se tu slažem sa vašom konstatacijom, ali to ćemo vidjeti dalje, šta će dalje biti. Nije toliko bitna ličnost da li je živi u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, već kvalitet ličnosti, mislim da je to važno i naročito šta iza njega stoji. To ljudi ovde možda ne prepoznaju dovoljno. Ideja vlade u senci da to bude garnitura koja će da u ime stranke resorne politike da lansira u javnost, da ih brani, da ih zastupa, ali iza njih treba da stoji ceo jedan aparat koji smo sad u fazi formiranja. Naime, kao što znate, vlada u senci ima 15 resora. Mi smo sad formirali 15 resornih odbora na nivou centrale stranke, koje imaju zadatak da u svaku svom resoru poveže se po vertikali, uključujući i lokalni nivo, stručnjake iz stranke i simpatizere stranke koji žele da učestvuju u tome, tako da formiramo jednu kvalitetnu politiku koja će buduća vlada, kad izađe iz senke, moći da vlada. Ideja je da budemo spremni. Svi smo prošli kroz tu vlast i verujte, kad uđete u ministarske kabinete, tad nemate vremena mnogo za razmišljanje. Ako niste spremni, bolje izađite odmah. Šta uradite za prvi 6 meseci, to je glavni pečat. Tu morate da ulazite potpuno sa spremnom politikom, razrađenom politikom, možda čak i sa nacrtima budućih zakona. Ja sam se to zalagao dugo u stranci i srećan sam što je konačno taj stav prevladao u stranci, jer samo sa kvalitetnom politikom i spremnim ljudima koji će se pripremiti kada smo u opoziciji, moći da preuzmemo odgovornost i da uspešno obavljamo vlast kad dođe vreme i kad građani nam daju poverenje. Evo, gospodine Iliću, i DSS je, moglo bi se reći, u opoziciji na republičkom nivou, u pojedinim lokalnim samoupravama vi učestvujete u vlasti ste u Nišu, u Beogradu, u tim većim gradovima, verovatno i u mnogim manjim sredinama. Kako se vi spremate za predstojeće lokalne izbore, a kasnije i za ono što sledi? Kako ćete na izbore? Upravo smo razgovarali, evo, pre ove emisije, konstatovali da ima negde polovina birača koji nisu za Evropsku uniju, DSS je nekako okosnica te politike, a evo niste uspeli da pređete cenzus. Kako animirati te birače? Ovako, naravno da postoji veoma veliki rezervoar glasova u ovom segmentu koji ste vi pomenuli, znači ljudi koji smatraju da nije dobro za državu da bude član Evropske unije. Mi uvek podvlačimo da se Demokratska stranka Srbije zalaže za sve evropske vrednosti i za saradnju i sa Evropskom unijom i sa svim članicama Evropske unije, ali smatramo da nije dobro da postanemo član jedne takve mega organizacije. Smatramo da to nije dobro ni za naš suverenitet i pre svega preko finansijskih monetarnih institucija MMF-a, Svetske banke se danas praktično i vrši upravljanje čitavim državama i mnogo većim nego što smo mi. Zašto glasači ne prepoznaju dovoljno, da kažemo, važnost ovog pitanja, je pre svega leži u veoma lošoj ekonomskoj situaciji i
u lošoj egzistencijalnoj situaciji u kojoj se nalazi velika većina naših građana. I naravno da kada za neko glasaju, pre svega se vode time ko im uliva u predizbornoj kampanji više poverenja da će rešiti njihova egzistencijalna pitanja, pre svega pitanje zaposlenja, ko će dovesti, ne znam, više investitora. Znači, ljude se rukovode pre svega egzistencijalnim pitanjima. Naravno da se dešava da od tih obećanja obično kasnije oni koji su dobili te glasove ništa ne realizuju, ali jednostavno to je stvar političkog marketinga u predizbornoj kampanji, a poznato je da se Demokratska stranka Srbije nešto ranih godina u predizbornim kampanjama, što se tiče marketinga, neke, da kažemo, vitalnosti u tom segmentu nije najbolje snalazila, a činjenica je da je politički marketing veoma bitan za opredeljivanje glasača. Evo sada je žena na čelu DSS-a, da li će tu biti nekih promjena? Pa dobro, samim tim što je Sanda Rašković-Ivić došla za predsednicu Demokratske stranke Srbije, smatram da je velika promjena, ne samo, da kažem, na tom ličnom, vizualnom planu, što je ona jedna, da kažem, autentična gospođa i prepoznatljiva na srpskoj političkoj sceni sa veoma dobrim porodičnim pedigreom i smatramo da je i čitava Demokratska stranka Srbije sada promenila imidž iz jednog ambijenta, da kažemo, sivila ili teške pokretljivosti ili nepokretljivosti koja je bila karakteristična za Demokratsku stranku Srbije. Čini mi se da sad već ostavljamo dinamični utisak, ali je to nešto na čemu treba i naravno raditi u narednom periodu do narednih izbora i lokalnih i parlamentarnih, jer činjenica je da je čitava Demokratska stranka Srbije doživjela velike promjene i da se nalazi u jednom periodu, da kažemo, restrukturiranja. Gospodin Domazet, DS je i dalje na ideji Evropske unije. Tu nije bilo nekih promjena, što reklo bi se da taj deo je identičan sa onim što i vlast čini i zašto se zalaže. Tu nema neke razlike, makar deklarativno. Ali evo, kako vi komentarišete to što aktualna vlast čini na tom planu, a i ponašanje Brisela, još nije otvoreno ni jedno poglavlje, evo, to se iščekuje, međutim, to se ne dešava. Pa Demokratska stranka je sigurno prva i počela taj politički put i orijentaciju stratešku ka Evropskoj uniji i mi smo zadovoljni da su nas s druge strane stranke i sledile. I SNS je to prihvatio, vi znate njihov pedigre, da koristim termin kojeg moj kolega iskoristio. Oni nisu bili za evropski koncept dok su bili u radikalnoj stranci. To su prihvatili i mi smatramo da to je i naš uspeh da smo uspeli da ubedimo političke faktore da to prihvate. Ovo što kažete da pola naroda nije, pola jeste, ja ne znam na osnovu čega se to kaže i kakve su to ankete, ali ako gledamo izborne rezultate od pre 2 godine, nijedna stranka koja je bila protiv Evrope nema nijednog poslanika u Skupštini. Znači, ipak izbori su pravo merilo raspoloženja građana, ankete mogu biti i naručene i loše urađene i nepouzdane, tako da se ja ne bi mnogo oslanjao na to. Mislim da je budućnost Srbije u Evropskoj uniji, da mi tu normalno pripadamo i kulturološko, i istorijski, a i naši ekonomski interesi, strateški se interesi tu. Tako da biti jedno ostrvo okruženo članicama Evropske unije, to nema smisla. I mislim, mi mnogo dobijamo u raznim sektorima time što smo već sada, i to je postignuto u vreme vlade gospodina Cvetkovića, dobili status kandidata. Zašto sad nisu otvoreni? Verovatno treba čitati dobra dokumenta iz Brisela, šta nam se zamera i da to se otkloni. Jedna od stvari je baš medije. Mi smo sad u jednoj medijskoj kući. Ako pogledate stanje u medijima, nije baš sjajno. Ima tu dosta jednog političkog shvatanja koje dominira i da druga nema. Evo, baš kad je bila promjena vlade u Senci, kad se ona najavila, gledam u jednoj televiziji emisiju povodom toga i vaš kolega, u stvari bila je koleginica, pozvala je 3 sagovornika. Ja sam gledao dok sam bio i živao u Americi takve emisije.
Nikad nisam video slučaj da se govori o nekom političkom problemu, da nisu prisutni predstavnici različitih mišljenja. Eto, u toj emisiji sva troje gosta su bila na jednoj zvaničnoj liniji. I drvlje i kamenje protiv vlade u senci, koja još nije mogla ni da bude kritikovana, tek je formirana. Mislim, takvi potezi, to se gleda u Briselu, to nije svojstveno jednoj demokratskoj državi i mi moramo da naučimo jedan pluralizam političkih shvatanja i da u svim oblastima, pa i u medijima, poštujemo jednu političku neutralnost medija, bez obzira da li su javni servis, da li su privatni. Oni dobiju na autentičnosti. Ja kao gledac ne gledam da emisije kad vidim da su potpuno jednostranački orijentisani. Volim da čujem različite mišljenja, volim da naučim razne argumente. Tako da je to primer jedan. Znači ima puno stvari zbog čega još nisu otvoreni pregovori. Gospodine Iliću, pomenuli ste promenu u DSS-u, drugačiji pristup. Da li ima još stranaka sa kojima eventualno planirate koaliciju? Znamo da su sada aktuelne Dveri. Da li bi to eventualno još neko mogao da bude, a znamo da je neki raniji DSS uglavnom izbegavao koalicije, dok je na njegovom čelu bio Vojislav Koštunica? Tako je, to je pre svega novina da mi imamo potpisan sporazum sa pokretom Dveri i mislim da imamo jako dobru saradnju i siguran sam da će se ta saradnja razvijati i mislim da tu zaista postoji potencijal da zajedno postanemo jedna veoma ozbiljna politička snaga koja će se oslanjati pre svega na evroskepticizam. Hteo bih da kažem još nekoliko reči oko Evropske unije i postavili ste pitanje zašto se pregovori praktično i poglavlja ne otvaraju. Činjenica je da građani Srbije, kako smo mi to, da kažemo, bliže tim pregovorima i otvaranju poglavlja ili bliže u tim fazama pristupanja ka Evropskoj uniji, žive sve gore. Znači da sve ono što nam dolazi kao nešto što nam se nameće da moramo da uradimo, jer je tako svuda urađeno u Evropskoj uniji, neko usaglašavanje sa propisima Evropske unije dovodi da je standard građana sve niži, da su cene sve skuplje, da su zaduživanja sve veća. Evo, mi smo ovih dana imali čak jedan veliki politički gaf, da je nama prvo MMF objavio da će nam poskupiti struje. Znači, to je nalog MMF-a koji mora da se sprovede, da će doći do poskupljenja nečega, da će, ne znam, u nekom sektoru da će doći do zatvaranja, pa evo, ako hoćete, i zatvaranje lokalnih medija i ono što predstavi vašoj TV kući je nešto što se oslanja na propise Evropske unije. Mi to iznosimo i kažemo da to nije u redu, ali se sa tim, da kažem, ide da je to, da kažemo, neka civilizacijska i stvar standardizacija sa propisima Evropske unije. Ja moram tu da vas samo prekinem, pošto smo i mi dosta istraživali na tu temu i treba reći da mnoge zemlje Evropske unije imaju regionalne servise i da je to, u stvari, moglo bi se reći, iskorišćeno više kao jedan, da kažem, izgovor privatnih medija koji imaju u interesu da ovakvih regionalnih servisa državnih ne bude. Ima toga sigurno, ali je činjenica da građani žive sve gore. Zbog Evropske unije. Ali ono što nam se nameće da mi moramo da uradimo zbog Evropske unije, da platimo ovo skuplje, što smo ranije imali jeftinije, pa neku drugu stvar moramo platimo skuplje, pa moramo da dignemo porez jer je tako u Evropskoj uniji, pa moramo, ne znam, da usaglasimo cenu ovoga ili onoga, ali sve usaglašavamo, ali ne usaglašavamo plate. Znači, posla je sve manje, plate su sve niže, cene su sve veće. Pada potrošnje u čitavoj državi, ili tako zbog toga, jer svi mi imamo manje novaca da odemo, da nešto sebi kupimo, znači pada proizvodnja, imate višak zaposlenih, vrtimo se, idemo u jedan lanac, znači loših posledica koji će dovesti do, da ne kažemo, katastrofe, ako već nismo u njoj. Dobro, sad je naravno osnovno pitanje gde je uzrok, da li u propisima Evropske unije ili u tome što mi nismo sproveli reforme kako je trebalo da budu sprovedene. Gospodine Domazet, vi ste bili u vladi Zorana Đinđića i kako ocenjujete to što je tada urađeno i ove kasnije poteze i kasnijih vlada gde je Demokratska stranka imala veliki uticaj?
Pa, mislim da ste ispravno postavili pitanje, sigurno da Evropska unija nije uzrok naših problema, da smo sami uzrok svojih problema. Evropska unija može da nam samo pomogne da brže i lakše rešimo probleme, ali moramo to sami da radimo. Videli smo i na primjeru Grčke, narod mora sam da reši svoje probleme. Tu je zajednica međunarodna da nam pomogne, ali mi moramo neke stvari da uradimo. Mislim da odlučne, suštinske reforme mi još nismo napravili u mnogim sektorima. Nešto je započeto u doba Zorana Đinđića i njegove vlade, međutim, takve reforme traže dosta vremena, dosta i podrške iz inostranstva, dosta i ubeđivanja naroda, sazrevanja. Znate, da bi vi nešto sproveli i neku novu strategiju, morate da ubedite ljude, da oni prepoznaju da je to u njihovom interesu. To ne može da te nametne u roku od 15 dana, daj vanredni zakon, od sada je to tako, onda ćete doći u konfrontaciju sa sopstvenim narodom. A kad malo više vremena uložite da ga ubedite, onda to je mnogo drugo. Tako da svaka strategija, pogotovo svaka promena, traži dosta vremena. Ono što mislim da smo grešili svi, sve vlade, i u krajnjoj liniji i vlade u kojoj sam ja bio, mada ja mislim da je ona najmanje grešila, je to što nismo bili dovoljno spremni i odlučni da sprovedemo suštinske reforme u svim poljima. Tako da, mislim, zbog toga smo sad i formirali vladu u senci da bi ovog puta bili potpuno spremni sa svim propisima i svim merama koje treba preduzeti, pa bilo bolne, bilo nebolne, ali mi morate da radite. Evo, ja ću navesti jedan primjer, kada se ne radi planski. Vlada je uvela ograničenje, kao što svi znamo, i smanjenje plata u javnom sektoru i penzionerima. Kažu da se time štedi oko 400 miliona evra. Istovremeno, iste godine, mi smo iz budžeta izgubili 1 milijardu evra zbog 4 banke koje su propale. Vlada je prethodno davala garancije za te kredite koji su bili očigledno zloupotrebljeni. I sad imate jedan trošak zašto je odgovorna jedna grupa ljudi koje drže vlast na različitim nivoima. Potrošeno je 1 milion evra, a ovde plaća ceh ogromna količina ljudi, i to pre svega oni koji su srednji stalež, koji su školovani, koji rade svoj posao. Niko ne može da me ubedi da jedan učitelj u Srbiji ne radi isto kao učitelj u Nemačkoj. Isti posao, a plata je ogromna razlika. Pa gde je razlika? U organizaciji društva nama što je veći nivo, to je veća odgovornost i veći problem imamo. I zbog toga imamo mere. Ja imam potpuno jasnu situaciju u obrazovanju. Moglo je da se bez ikakvo smanjivanje plata uštedi to što je ministar finansije zahtevao. Mi imamo strašno neracionalno obrazovanje. Imamo škole koje koštaju 3 do 5 puta skuplje, koje se zovu srednje stručne škole, koje umesto da stvaraju ljude za zaposlenje, one stvaraju, ljudi uglavnom odlaze na fakultete, da i nemaju takav uspeh jer nisu se za fakultete ni spremale. To gimnazije treba da spremi. Mi imamo odnos 75% učenika ide u te srednje stručne škole koje su skupe, a samo 25% ide u gimnazije. U Evropi je sasvim suprotan odnos. 2/3 ide u gimnazije, 1/3 ide u srednje stručne spreme. Znači, vi imate ogromno skupo, nefunkcionalnu i nepotrebno jako razvijenu, zaostalu iz istorijskih razloga mrežu takozvanih srednjih stručnih sprema i strategija koja je vlada usvojila je da se to niveliše pola-pola. Na koju vladu mislite? Pa to je usvojila vlada gospodina Cvetkovića, ova vlada je to nasledila i ja sam učestvovao u timu koji je pisao tu strategiju i ja to znam, zato što sam bio pisac strategije u oblasti visokog obrazovanja. Nažalost, 2 godine je prošlo, Ministarstvo prosvete još nije počelo da sprovodi tu strategiju. Mi smo napravili akcijne planove, sve je dato. Između ostalog je to. Da je to sprovedeno pre 2 godine, to jeste bolne i politički rizično, jer morate nekog da otpustite, ali zato drugog da zaposlite. Morate nekog da prekvalifikujete, da više ne predaje nešto što je prevaziđeno, nego nešto što je potrebno. Ali ako to ne uradite, onda imate ovo, onda linearno svima smanji plate, to je jedno paušalno rešenje koje se godinama praktikuje kod nas, a koje je poraz politike. Znači, vi ne znate gde su viškovi, gde su manjkovi, pa onda oporezujete sve ljude i koji treba i koji ne treba, odnosno smanjujete im plate, penzije, poreze i tako dalje. Ne, poreze rastu, nažalost. Tako da mislim da je
To nije dobro osmišljena politika. Zbog toga Demokratska stranka želi da sada kada je ostavljena na miru, da se sprema da nastupi na sledećim izborima sa potpuno osmišljenom politikom koja će za svaki sektor, za svaki nivo predviditi mere koje će podstaći privredni razvoj, smanjiti neracionalnosti u sistemu kojih ima mnogo, ali to ne možete preko noći bez kvalifikovanih ljudi koji to znaju da rade i ne možete naredbama to da uvedete u roku 15 ili 20 dana, sad ćemo ovako, sad ćemo ono. Se sećate kako je uvedeno radno vreme novo u javnim službama? U četvrtak smo čuli na televiziji da od ponedeljka počinje od 7:30 radno vreme. A to je jedna mera koja se tiče vrtića, škola, ljudi su zaposleni. Vi da promenite zvanično radno vreme, to se priprema 6 do 12 meseci u evropskim državama. To je čitav jedan sistem mora, i gradski prevoz i sve. Mi smo u roku od 3 dana tu radili. Tako se ne radi. Možda je ideja dobra, ali kad se sprovodi, mora da se sprovode onako kako struka nalaže. Evo, gospodin Iliću, kako vi ocenjujete ove mere štednje i rezultate koje te mere daju i upravo ovaj stav da Evropa podržava sve te mere, MMF se saglasio sa tim, Svetska banka i sve ove evropske institucije? Znate, u koje vi nemate pretarano kod nas, da, to sam hteo baš da kažem, kod nas uvek ide sa pretpostavkom da ako nešto podrži MMF, da mi moramo da budemo strašno zadovoljni i ponosni na to što MMF podržava. Nažalost, dešava se da vrlo često to što oni podržavaju dovodi do veoma pogubnih posledica za građane ove države. Ovih dana smo imali primjer u Mađarskoj gde se premijer Orban zahvalio na prisustvu MMF-a u njegovoj zemlji i rekao im da za vrlo kratak period napuste zemlju, jer Mađarska će u toku ove godine vratiti sve dugove prema MMF-u i da MMF više nema šta da traži u Mađarskoj, jer naravno da onaj ko daje kredite utiče i na ekonomska, pa hoćete i politička kretanja u nekoj državi. Mađarska je također rekla da kažemo, određeni deo javnog sektora, misli se pre svega na energetiku koja je privatizovan unazad, znači u Mađarskoj pre 10 godina, će reprivatizovati, da će država ponovo otkupiti glavne strateške energetske resurse i vratiti to u suvereno pravo države. I to se, znači, dešava u jednoj članici Evropske unije. Vidite šta se dešava u Grčkoj, koja je isto članica Evropske unije, gde je evroskepticizam mnogo veći nego što je u Srbiji. Juče ili prekjuče se Island zahvalio Evropskoj uniji i prekinuo pregovore. Island je završio pregovore u 12 poglavlja, u 16-17 poglavlja su pregovori u toku i samo nekoliko poglavlja nije još otvorio. Znači, on je duboko došao u tim pregovorima sa Evropskom unijom, ali je konstatovao da to više nije u njihovom interesu i to su prekinuli. Tako da i mi mora da se rukovodimo sopstvenim interesima. Znači, ne treba posmatrati sve ono što dolazi od MMF-a, Svetske banke, EBRD-a, Evropske unije, da je to jedino moguće. Unazad, znači, godinu dana se napravila, znači, jedna velika alternativa geopolitička u svetu i nešto što potresa svet je, znači, da kažemo, narastanje uloge Rusije u svakom segmentu, u političkom, u ekonomskom, možda i nekom drugom, gde se čitave države već opredeljuju, da kažem, ili menjaju svoje geostrateške pravce, znači koji su ranije bili usmereni samo na Evropsku uniju ili Ameriku, jer je samo ta strana, da kažemo, postojala kao neprikosnovena sila do pre godinu dana ili 2 godine. Sad se situacija menja, vidi se da se i zemlje Evropske unije, hoćete oko Češke, Slovačke, Mađarske, Grčke, Turske, koja još nije, da kažem, Evropskoj uniji, koja se također zahvalila Evropskoj uniji na višedecenijskom čekanju i pregovorima sa Evropskom unijom, se opredeljuju i sve više gledaju ka istoku. Mislite da je tu šansa za Srbiju? Siguran sam da Srbija treba da vodi računa o suverenističkoj politici, da koliko god može bude neutralna sa odličnim odnosima i sa Evropskom unijom i članicama Evropske unije. Znači, mi ne treba da
da izjednačavamo Evropsku uniju sa Italijom. Imate bilateralne odlične odnose sa čitavim nizom zemalja i trgujete, bez obzira da li ste član Evropske unije ili niste odavde. Ali ono što je sigurno da mi mora da mnogo više koristimo mogućnosti saradnje sa Rusijom i povlašćen položaj u trgovini sa Rusijom, ako hoćete i tradicionalne prijateljske odnose sa tom velikom silom. Napravit ćemo jednu kraću reklamnu pauzu, a onda nastavljamo emisiju. Gledajte Odgovore i Nišku televiziju. Trenkić, plastična hirurgija. Profesor dr. Srbobran Trenkić. Plastična, rekonstruktivna i estetska hirurgija. Savremene metode do savršenstva. Telefon 018 255 341. Bulevar Zorana Đinđića 10. Dušan brend, jer dame to već znaju. Kolekcija koja će muškarce ostaviti bez daha. Na poznatoj adresi. A zbog velikog interesovanja, novo u ponudi. Garderoba za decu, Dušan Kids. Uživajte u kupovini uz prepoznatljiv kvalitet i bogat asortiman. Dušan brend za decu. Dušan brend za celu porodicu. Exenet, najveći niški internet provajder vam nudi najkvalitetniji optički internet. Preko 100 megabita u sekundi. Gratis 2 meseca paketa optičkog interneta i optičke televizije. U osnovnoj ponudi je preko 220 kanala. Exenet ima u ponudi i Wi-Fi internet pakete. Paket Wi-Fi interneta i IPTV-a sa preko 100 kanala za samo 1550 dinara. Najpovoljniji hosting i domeni u Srbiji. Hosting po ceni već od 89 dinara mesečno, a naši se serveri nalaze u Srbiji. Proverite zašto je Exenet najbrži, najpouzdaniji i najjeftiniji internet provajder. Exenet, Cara Dušana, 85 Niš. Živite zdravo. Alfa, beta i omega masti. Lastrega kuća časti. Novo u ponudi grupacije Lastrega. Restoran ribljih specijaliteta Mediteraneo. Ugao Dušanove i Nikole Pašića. Svakog dana od 10 do 24 sata, a vikendom do 02 sata. Narudžbine i besplatna dostava na telefone 018 2922223 i 065 290 2222. Naši dobri ukusi. Lastrega. Autoservis Pantović je ovlašćeni Bosch Car Service, klimatizovan i moderno opremljen sa parkingom i sopstvenim obezbeđenjem. Nalazi se na 10. kilometru od Niša u industrijskoj zoni na Mramorskom brdu. Uspešno vrši servis i popravku svih vrsta putničkih, terenskih i lakih teretnih vozila po najvišim evropskim standardima. Učinimo naše škole bezbednom sredinom za našu decu. Ponovo smo u Odgovorima, razgovaramo sa profesorom doktorom Draganom Domazetom iz Demokratske stranke i gospodinom Sašom Milićem iz DSS-a. Evo, gospodine Domazet, pomenuli ste vladu doktora Đinđića u kojoj ste vi bili i smatrate da je ona reforme pokrenula. Mene interesuje kako gledate na vladu konkretno Demokratske stranke i gospodina Cvetkovića i taj period kada je Tadić vladao, koliko su tada reforme, da kažem, koliko je reformi sprovedeno i da li je to bila šansa da se nešto više učini u tim neophodnim promenama u Srbiji? Pa sigurno da je moglo mnogo više i da je bilo prostora za bolje političke poteze, ali trebate da imate u vidu da i u to vreme Demokratska stranka je bila samo najjača stranka, ali nije imala ni apsolutnu većinu, ni daleko od toga, da je to bila koalicijna vlada, da mnogi resori su pripadala drugim strankama i rezultat nekog političkog kompromisa. Tako da Demokratska stranka se vrlo često proziva za ceo ovaj period od 5. oktobra do danas, a kad pogledate, čak i u doba Đinđića, to je bila vlada od 16 stranaka. Mislim, Demokratska stranka tada je imala možda 10-15% glasova. Mislim, ona je bila samo lider
zato što su nas prihvatali, ali nije imala potporu u glasovima tako. To je i kasnije, kada sa predsjednikom Tadićem smo dobili dosta glasova, ali i to je opet sebi na nivou 20, 22, 24% glasova i tako dalje. Imalo je dosta i članova vlade koji su zastupali, bili predloženi od strane Demokratske stranke, ali nisu bili članovi Demokratske stranke. Bilo je i pojava, zašto i plaćamo ceh, da se delovi te izvršne vlasti otelo od stranke i nismo imali nikakav kontakt. Ja sam vodio recimo resorni odbor za nauku i visoko obrazovanje, nikakav kontakt ja nisam imao sa ministrima koji su bili za to zaduženi. Doduše, Demokratska stranka nije bila nikad zadužena za obrazovanje, nauka je dobijena tek za vreme Đelića i taj kontakt je bio vrlo površan. Ja sam jedno vreme bio njegov poseban savjetnik i dao sam ostavku kad sam vidio da me uopšte ne sluša, niti me pita da izvršim, a povlači poteze za kojima se ne slažem. Tako da je bilo toga, soliranja, bilo je i nestručnih odluka, ali je bilo i uspeha. U krajnjoj liniji stepen zaduženja zemlje je bio mnogo niži. A upravo se sada kaže da je sad sav problem u stvari nastao zbog velikog zaduženja koje je proizvela Demokratska stranka i da se sada vraćaju dugovi. Predsjednik Pajtić je iznao jedan podatak, pretpostavljam da je tačan, da u doba vlade Cvetkovića Srbija se zaduživala 3 evra u sekundi, a da trenutno se zadužuje Srbija sa 195 evra u sekundi. Ako je to tačno, a verujem da jeste čim je izneo to u javnost, onda taj brojke jasno govore kako je zaduživanje mnogo brže sada nego tada. Ne kažem da je to celo zaduživanje zbog neke potrošnje, ima to i vraćanje starih dugova, uzimanje povoljnih kredita, vraćanje nepovoljnih i tako dalje, nije to čisto zaduživanje, tako da ne treba ni to primiti kao, eto, to je jedan odraz, ali činjenica da se u krajnjoj liniji ima projekti koji su započeti i koji su završeni. A pogledajte samo u Beogradu, ipak je završen jedan most, drugi most, sve su to projekti koji su započeti u to doba i rešeni su. Za ove 2 godine mi nemamo ni jedan započeti i završen projekt ove vlade. Stalno je vlada u početku, prvih 100 dana, prvih 6 meseci i tako dalje. Ja iskreno navijam za svaku vladu Srbije i za ovu vladu i kao građanin, ja bih volao da imam vladu koja je i uspešna. I navijam za svaku meru vlade, verujte, bez obzira koje su stranke u toj vladi. Međutim, kad vidite da nešto ne ide, želite da date bolje nešto. I u krajnjoj liniji konkurencija ideja i politika je pozitivna stvar. I to je i srž demokratije, da se takmičimo ko može bolje. I to je dobro i treba da bude više stranačkog sistema, treba da bude konkurencije, ali treba biti i prisutnosti i u medijima i svuda da se svi stavovi čuju, a ne samo jedni stavovi. Ono što meni trenutno najviše smeta, mi imamo glavni odbor, recimo, donesemo neko saopštenje gde se tu i tamo kritikuje neka mere vlade, što je normalna stvar svake opozicijone stranke da kritikuje vladu. Ma u roku od pola sata se pojavi saopštenje SNS-a koje ne odgovara na pitanja koje smo postavili, nego odmah Pajtić lopov, Pajtić kriminalac i tako dalje. To je nedostojno. Nedostojno da jedna politička stranka, pogotovo kad je vladajuća, da može takvim rečnikom da se, pazite, svaki građanin je nevin dok se ne osudi. Ne možete nikog, a pogotovo predsjednika političke opozicije, da nazivate lopovom, kriminalcem i tako dalje, i to u svakom zvaničnom saopštenju SNS-a. To ne služi u dijalog. Meni se sviđa, ja ću da vam kažem nešto, juče ovaj tekst što je objavio premijer Vučić povodom komemoracije Zorana Đinđića, mislim da je vrlo lepo napisan. Baš je lepo, stav je lepo izložio, ja bih voleo da je to nagoveštaj promene neke politike, da stvarno postoji jedno takmičenje zdravo i da svi za Srbiju radimo nešto. Ali odmah dolazi ono ali. Ako sutra mi kažemo nešto, a odmah nas neko napade, vi ste lopovi, vi ste kriminalci, vi ste ovo, onda to ne možete da pozivate, ajde da se ujedinimo svi za Srbiju, a vamo svako koji nešto drugčije misli, udarite mu šamar. Znači, to mora da se promeni. I evo, pomenuli ste ujedinjenje Srbije da bi krenula napred. Evo, gospodine Iliću, vi ste ovde uglavnom bili i u lokalnoj vlasti, sada ste odbornik.
Kako vi vidite mogućnost da se nekako naši političari sa juga ujedine i da Niš krene malo brže nego što sada ide i nego što je išao i ranijih godina? Da, Niš se, nažalost, kao i ceo jug Srbije, pa ako hoćete, i istok Srbije nalazi u zaista nezavidnom položaju kad je u pitanju razvoj. Evo, čini mi se da je danas ili juče izašao neki naslov u novinama koliko Beograd ima milionera, znači to u evrima. To su hiljade ljudi. Čini mi se da se neki pominju desetine ili stotine miliona evra, znači koliki se novac vrti u Beogradu, kakvi poslovi, kakve investicije. Beograd je jednostavno u odnosu na Niš, na ceo jug Srbije, druga država. Jednostavno, ljudi odavde idu da rade u Beograd kao u drugu državu. U Beogradu skoro da nezaposlenih nema. Kad prođete Novim Beogradom, to je kao da ste prošli nekom stvarno svetskom metropolom. Gore je drugačiji standard, više se zarađuje, sve to drugačije izgleda nego u Nišu, a da ne pričamo u odnosu na Leskovac, Vranje, Crnu Travu, Vlasotince, to je kao da je vreme tamo stalo. I dobro, skidamo im kapu što oni to umeju da uradimo. Šta mi možemo da uradimo? Šta mi možemo da uradimo? Znači, sigurno da sami, znači odavde ili pojedinačno Crna Trava, Leskovac, Vlasotince, ne mogu da sopstvenim nekim merama ili resursima podstaknu sopstveni razvoj. Naravno da je poželjno grupisanje lidera iz tih mesta i postavljanje zahteva prema centralnoj vlasti, prema Beogradu i ukazivanje na zaista očajan položaj ovih delova države. Jer ako se nešto u narednim godinama ne desi na tom planu da se podstakne razvoj juga Srbije, mi ćemo jednostavno ostati bez stanovništva za neku 10 godina. Cela Srbija će živeti u Novom Sadu, između Beograda i Novog Sada, znači najveći deo, nešto će biti u Nišu, u Kragujevcu, ovo drugo će sve bukvalno opustiti. Znači neće ići samo najobrazovaniji ljudi kao što sad idu iz zemlje, ali to je pa jedna potpuno druga tema, ali čini mi se jedna od važnijih tema u ovoj državi da mladi ljudi, i to ne bilo kakvi, nego najbolji u svojim obrazovnim profilima odlaze iz zemlje, trbuhom za kruhom, budu probirani, jel tako, u Nemačkoj najbolji studenti medicine ili tehnike. Mi praktično, što se tiče izvoza, figurativno rečeno, najviše izvozimo kvalitetne mlade ljude, a ostaju nam ovde partijski kadrovi sa kupljenim diplomama, koji će teško povesti državu u nekakav razvoj. Kad ste to pomenuli, ja pamtim i period kad je i DSS bila na vlasti i vrlo je sličan problem i tada postojao. Nekako sve te stranke koje imaju centrale u Beogradu odlučuje se gore, a naši poslanici su tu da sprovode mere koje se dogovore u krugu dvojke, da tako kažem. Mislim, da li je možda rešenje, mada to naravno niko od vas pretpostavlja neće da podrži, ali stvaranje nekih regionalnih stranaka, kao što Vojvođani imaju njihove stranke koje nekako i njihovi poslanici uspeju da budu jedinstveni u Skupštini? Pa u svakom slučaju, eto, čitave, da kažemo, cikluse bavljanja politikom je ovde u Srbiji obeležila jaka partijska disciplina i da pripadnici centralizovanih, da kažemo, republičkih stranaka su se retko odlučivali da mimo sopstvenih stranaka nastupaju, da kažemo, u parlamentu, a i pitanje kakav bi uticaj bio ukoliko se ne napravi jedno ukrupnjavanje. To je uvijek bio problem, međutim, ovakva razlika u razvoju nije bila, jer je verovatno radila je privreda, da kažemo, nešto i na jugu i na istoku, bilo je više novaca i u budžetu i moglo je možda sigurno više i da se subvencionira i dotira, da kažemo, da ode nešto novaca i ka nerazvijenim područjima, međutim, sada su razlike tolike da se radi o zaista očajnoj situaciji i to bez, da kažem, ozbiljnog sagledavanja od strane vlade i centralnih organa. Ja sam bar siguran da se ne mogu preduzeti takve mere u lokalu koje će postaći razvoj. Znači, sigurno se mora obezbediti poseban status ovih krajeva,
pričamo o jugu, istoku Srbije, i kad je u pitanju oporezivanje ili podsticaj za investiranje, podsticaj za majke sa više dece. Znači, sigurno je u pitanju veliki broj mera podsticajnih koji moraju da se preduzmu kako bi se da kažemo, jug Srbije i istok Srbije oživao i kako bi se ljudi zadržali da tu žive u narednim decenijama. Gospodine Domaze, da li Demokratska stranka prepoznaje ovaj problem? Da li ima šanse da se tu nešto učini ako eventualno nekada dođete na vlast i onda sprovedete takvu jednu meru? Sigurno ćemo doći na vlast, ne bojte se. Jednostavno, mi smo to prepoznali. Mi smo imali zadnjih 10 godina dosta debata unutar same stranke kako da taj centralizam u državi i u samoj stranci, kao što ste primetili na početku emisije, rešimo. I to je jedna stalna borba. I mislim da u ovom pitanju koje ste vi pokrenuli, regionalni razvoj juga Srbije i posebno Niša, je pitanje par excellence za interstranačku saradnju. Ja verujem da sve stranke u Nišu, bez obzira što pripadaju raznim ideološkim opredeljenjima, mogli bi, kad bi samo zdravo rasuđivali, da zajednički naprave jedan ubrzani plan za ubrzani razvoj Niša. Jer to je više struka, to je nego neka teška politika. Niš je univerzitetsko mesto, ima mlade ljude, kako i njih zaposliti. Ja sam protiv onoga, vrlo je popularno danas i u svim strankama i u javnosti govoriti treba pomoći ovom, treba dati ovom, treba, to je sigurno. Ali nemoj da mi daš ribu, daj mi pecaljku da pecam ribu. Napravimo ljude da zarađuju, da imaju radno mesto, da se razvijaju, onda je on i ekonomski i politički slobodan i nije zavistan. Ne treba nama društvo zavisnika, nego društvo slobodnih građana, ekonomskih, dovoljno nezavisnih da mogu da budu slobodni. U tom smislu mislim da Niš ima puno mogućnosti razvoja i ja lično imam u glavi kako bi trebalo Niš da se razvije, nije tema emisije da bi sad elaborirao, ali postoje velike mogućnosti, prvo zbog sastava stanovništva, univerzitetskog mesta, drugo, geografski je dobro pozicioniran, tu su 2-3 države blizu nas, imate Makedoniju, Bugarsku, Albaniju, Rumunija nije tako daleko, Srbija već tu i mislim imate aerodrom, imate autoput, imate železnicu, to je odlična pozicija, samo treba jedan konsenzus kako to da se uradi. Mislim da privlačenje investitora je jedna stvar, ali ne možete da privučete investitore dok ne sredite okoliš. Kad sam bio u Singapuru, ja sam se iznenadio zašto je predsjednik Saveta za zelenilo Singapura predsjednik vlade. Zar nema on pametnije posla nego da se brine o zelenilu u Singapuru? Pa su mi objasnili zbog čega. Zato što oni hoće da Singapur bude tako lep, da kad direktor buduće kompanije dođe i vidi i dovede svoju suprugu, decu, da vide da li tu da se presele, da budu svi, a wow, što je ovde lepo. Pa imaju program za supruge, pa ovo, pa ono. To je jedan integralni pristup. Mi uopšte o tome ne govorimo. Mi, evo, napravili smo industrijski zonu tamo gde su jura i tako dalje, padne kiša, poplava. Pa tako se ne može da se privuče strani investitori. Mora da postavite neke standarde. Tu oni nemaju oproštaja. Znači, dug je put u tom. Pomenuli ste samo taj plan za razvoj Niša koji vi imate, da tako kažem, u glavi može da se razvije, ali da li su potrebne neke reforme na nivou države ili mislite da u postojećem okruženju i sa postojećim zakonima i centralizovanom Srbijom to može da se sprovede? Pa mislim, paralelno treba, nemamo vremena da čekamo idealne okolnosti u krajnjoj liniji. Jednostavno, u granicama postojećih zakona radi šta možeš. U krajnjoj liniji ima u Srbiji mesta koje su uspešne, a isti su zakoni. Znači, može se i u okviru ovog okruženja političkog i zakonodavnog nešto uraditi. Ali sigurno da ima mnogo propisa koje moramo promeniti, politička praksa i tako dalje, i mislim da treba slušati strane investitore šta nam kažu. To što ste govorili o MMF-u, pa mi smo ih pozvali, a njih slušaju strani investitori.
Vi možete da oterate MMF, ali time ste oterali sve strane investitore, jer niko neće doći u zemlju, jer je MMF njihov predstavnik izvidnice, da vidi da li tu smeju da dolaze. Evo, Mađari ih teraju. Pa zato će Mađari da plate cenu dugu. Ajte da vidimo. Vidjet ćete. Mislim, oni su nekritični preuzeli u prvoj fazi strane investitore i ja se slažem, privatizovali nešto što ne bi trebalo da se privatizuje. Država mora da ima odlučujući uticaj tamo da ima prirodnog monopola i tu ne smemo to olako da raditi. Meni recimo lično smeta. Pogledajte, prodali smo trgovinske lance strancima. 70% prehrambenih proizvoda je u rukama stranaca. Ideja, hrvatska firma, Roda, Maxi, više nije naš, francuski i tako dalje. A s druge strane, evo, poljoprivrednici se s pravom bude, prave proizvode nemaju kome da otkupi, zato što ovima je jeftinije da uvezu hranu iz zapadne Evrope koja je dotirana i koja je sada, zato što je Rusija zabravljena, nama jeftino da. I oni gledaju zakon profita, pa ovde mi je jeftinije, ja ću to kupovati i prodavati ovde. Znači, mi smo izgubili kontrolu nad vitalnim stvarima. U poljoprivredi to ne smete da radite. Morate cele vertikale od primarne proizvodnje do finalnog proizvoda da povežete u neke kooperativne lance i tu država mora da ima svoju ulogu. Ne sme seljak jedne godine da ima proizvodnju, druge godine ima još više i propadne. Znači, mora država tu da bude regulator toga. Tako da tu su Mađari omanuli, zbog toga imaju problema, ne zbog MMF-a. I oni će imati još više problema ako udare drugu ekstremu. Znači, nije tu u ekstremima. Možete lako reći ovo ovako, ne valja ovo ovako. Onaj koji zna, on treba da pravi ravnotežu. Nema idealnog rešenja. U krajnjoj liniji nema crno i bele boje. Ima puno drugih nijansa. Oni koji znaju za konkretnu situaciju prave pravu ravnotežu. Gde je uloga države ovde, gde ne sme ovde država da radi. Gde je uloga da ovde slušamo od strance, a gde ne treba. Ja nekim stranim investitorima ne bi dozvolio neke stvari ovde da kupuju, recimo zemlju. Recimo, veliki problem bio, evo, to je isto, ja sam to rekao i premijeru, predsjedniku Tadiću, to je velika greška kad smo dozvolili optički kabl da bude sproveden duž autoputa i to hrvatska firma i kažu, pa platili su taksu. Idi ti u Hrvatsku, stavi taksu da vidiš da će dobiti pravo. Jer time smo urušili cenu Telekoma sigurno za nekoliko stotina miliona dolara. Znači, neznanje je naš glavni problem. I mi donosimo, čak i kad smo pošteni, iz neznanja loše odluke. A kad se ujedini i poštenje, nepoštenje i neznanje, onda je to haos. Mi moramo to da iskorenimo. Znači, prvo da odluke budu donesene na bazi struke i da to donose ljudi koji su pošteni. Onda možemo da radimo. I evo, pomenuli ste dakle, da negde država treba da zadrži određenu kontrolu, a vrlo često smo slušali da sve treba privatizovati, da je spas u opštoj privatizaciji i sada se takođe 500 firmi treba da privatizuje, to je sad neki, tako se bar iz vlade kaže, poslednji korak privatizacije gde bi taj posao trebao da bude završen. Demokratska stranka Srbije pripada desnici, da tako kažem. Trebalo bi da ste vi opredeljeni upravo za tu privatizaciju i za privatan kapital, a sa druge strane vidimo da i u zemljama gde se to, da tako kažem, najviše podržavalo kao što je SAD i oni su imali državni intervencionizam upravo u tim kritičnim trenucima. Naravno. Evo, samo bih htio da kažem nešto oko poljoprivrede. Mi smo od 1. januara praktično skinuli carine na uvoz poljoprivrednih proizvoda. I sad će naš srpski seljak koji ima 5 puta manje subvencije u odnosu na holandskog seljaka ili nemačkog, trebati da se na tržištu, na srpskom, na sopstvenom tržištu takmiči sa njima. I naravno možemo da pretpostavimo kako će proći u odnosu na visoko subvencioniranog holandskog poljoprivrednika. Uvedimo subvencije isto kao u Holandiji, to je naše. Nije sporno, ali jednostavno budžet je takav kakav je i mogućnosti su ograničene, ali država zato štiti određeni svoj resurs dok ne dođe u situaciju da može da ga osposobi za, da kažemo, tržišnu utakmicu sa konkurencijom. Ili, kad ste pomenuli o tome da se ne treba dozvoliti prodavanje zemljišta, pre svega poljoprivrednog zemljišta, mislim da smo mi preuzeli obavezu da od 2017. godine se ide na slobodnu prodaju praktično poljoprivrednog zemljišta strancima i dobar deo Vojvodine će biti
u stranim rukama. A ovo što ste pomenuli oko neoliberalnog koncepta kad je u pitanju privatizacija, pa sama Amerika i zapadnoevropske države su srušile taj koncept gledano praktično 2008. godine kad je došlo do sloma bankarskog sistema i osiguravajućih društava u Americi, kada su same te države praktično podigle sa nule bankarski dobar deo svog bankarskog sistema i finansijskog sistema da se ne bi urušila čitava privreda u tim državama i praktično oni nisu ispoštovali taj liberalni koncept da ono što nije opstalo na tržištu treba da se uruši, onaj ko je sposoban ostaće, znači to je taj zakon jačega. Međutim, vidite da i zapadnoevropske kompanije svake godine pomažu i dižu iz mrtvih neku aviokompaniju ili neke druge privredne segmente. Ali hoću da vam kažem da ono što nama plasiraju da je to je tako pravilo koje ne sme da se krši liberalni koncept, znači ono što nije zdravo, znači preduzeće koje se subvencioniraju moraju da se odstrane, sami oni znači vode računa o tome kada je državni interes da neku banku ili aviokompaniju ili osiguravajuće društvo održe na nogama kako se ne bi napravio lanac negativnih posledica koji će možda ostaviti 100.000 ljudi bez posla. Tako da tu treba voditi računa neke stvari, nekada država mora da povede računa o opštem interesu, a da ne vodi toliko računa da li će neko prebaciti da je izašla, da kažem, iz nekih pravila liberalizma ili neoliberalizma. Evo, gospodo, pri kraju smo emisije, pa evo ukratko, gospodine Domazet, kako vidite vi dalji razvoj Srbije? Šta je ono što je najbolje za Srbiju i šta u čitavom tom poslu može Demokratska stranka da učini? Pa, Demokratska stranka može tako što će predložiti politiku u svim sektorima koje će stvarno odlučne reforme napraviti na ovim principima o kojima smo govorili i zato i formirali i vlada od 15 članova i 15 resornih odbora koji po vertikali će celu stranku da poveže sve stručnjake i pozvaćemo i nestranačke ličnosti da nam pomognu, jer to je jedan proces koji traje i koji traži osmišljavanje. Znači, mnogo više znanja u formiranju politike i mnogo više poštenja u samoj politici, jer i najbolja politika, ako se pomeša sa nepoštenjem, onda ubijete vola za kilo mesa. Znači, to ne sme da se radi i mi smo tu lekciju naučili i mislim da u buduće se to ne sme da dešava. Što treba raditi? Znači, mora da se znaju koji su razvojni prioriteti. Recimo, ja sam slučajno, evo, nisam slučajno, ali u informacionim tehnologijama. To je jedna oblast koja traži vrlo malo ulaganja, koja zapošljava najkvalifikovanije rodne snage, da možete lako da izvozite preko interneta vaše proizvode i vrlo brzo razvija se. Nažalost, mi imamo propise koje dosta koče to, nemamo niz mera koje mogu to da podstignu. Recimo, ako ja sad nađem firme koje hoće da plaćaju školarine i da stipendiraju naše studente, oni nemaju nikakvu poresku olakšicu zbog toga, što ceo svet radi. Da ne navodim, nemamo vremena mnoge druge stvari. Znači, morate u svakom sektoru, pogotovo kad su u prioritetima i za svaki nivo kompanije, nije isti problem velike kompanije, srednje kompanije, male ili mikrokompanije, da identifikujete koje su to mere koje podstiču to, koliko svaki cvet što morate da negujete, tako morate i svaku tu čeliju te matrice, da kažem, ovde su razni sektori, ovde su različite nivoje kompanije i u svakoj toj čeliji morate da nađete niz mera koje su konsistentne i prave mere da to uspe. Ovo je staklena bašta, vi morate da razvijete to, a to treba puno znanja i puno strpljenja u tome. I iskustva. Jeste, nažalost mi nemamo ni znanja, ni strpljenja, a neki put nemamo ni poštenja i onda imamo to što imamo. Znači mi moramo da napravimo, ako ništa drugo, koaliciju svih ljudi i dobre volje koji znaju i koji su pošteni da ovu Srbiju napravimo mnogo boljih i u tom smislu ja mislim da treba sarađivati među strankama. Imate svuda i dobre ljude, imate i loše ljude, ljudi su ljudi, treba jednostavno koalicija dobrih, pametnih, stručnih da se nas postavi, ali to ne znači jedno umlje, ne znači jedna stranka, nećemo praviti sad opet socijalistički savez radnog naroda, nego konkurencijom ideja, ali sa jednom političkom pluralizmom gde mi sarađujemo na konkretnim problemima. Gospodine Iliću, koliko je to realno i šta će DSS dalje činiti?
Pa DSS će sigurno u narednim mesecima izaći sa programom ekonomskog razvoja koji će se pre svega odnositi na ono što je najvažnije, to je privlačenje investitora, odnosno podsticaj proizvodnje. Bez toga, znači, mi nemamo šta da tražimo. Jedino, znači, investicije i proizvodnja mogu da dovedu do povećanja zaposlenosti, do povećanja bruto društvenog proizvoda, a onda i svih segmenata društva. Isto kao druga veoma važna stvar je podsticaj za mlade, obrazovane, kompetentne ljude da ostanu, znači, u Srbiji kako bi u narednim godinama imao ko da se bavi državom i ko da je unapređuje. Nažalost, nekad su Turci otimali decu i vodili ih u Janičare, sad deca sama odlaze, nema šta ko da ih otima ili da ih tera. Jednostavno, taj ambijent mora da se promeni i da bar oni najbolji imaju zašta da ostanu u Srbiji. Gospodo, hvala vam na učešću u emisiji. Poštovani gledalci, bili su ovo odgovori. Razgovarali smo sa profesorom doktorom Draganom Domazetom iz Demokratske stranke i Sašom Ilićem iz Demokratske stranke Srbije. Hvala vam na pažnji i gledajte Nišku televiziju. Prijatno večer.